Mladen Đorđević, predsednik Skupštine opštine Bojnik, inače učitelj, kolega vašim učiteljima i učiteljicama. Želim da poželim srećan polazak u školu, prvi razred. Da vam poručim da slušate vaše učitelje i učiteljice, da budete dobri drugari međusobno, da se pomažete. Danas krećete u najlepši period vašeg života. Tu su vam učitelji i učiteljice, svima podelite sve što želite, svima podelite svaku radost, podelite svaki problem, oni su tu za vas, kako sad, tako i ceo život. Porodica, roditelji su jako bitni, ali pored porodice i roditelja, kroz život su tu učitelji i učiteljice da budu za vas. Ja kao učitelj to znam, znam da moji kolegi i koleginice odlično rade svoj posao, želim vam još jednom srećan polazak u školu i puno uspeha u radu. Moje ime je Dragan Branković Gile i mnogo mi je drago što sam danas sa vama i lakše mi je da okrenem na ovaj naš južnički dijalekt jer sam ja iz Obilića. Iz Pušte Reke, od Brankovića. Na moj znak, svi ćete čvrsto zatvoriti okice i slušati šta vam ja govorim. Nemoj neko da mi gviri i zviri, na moj znak ne još. Idemo sada. Zažmuri sad. Ispružite ruke, raširite ih, ne otvarite okice. Ajde sad zamislite da ste na moru i talasiće mi pravite rukama. Plivajte, plivajte. Tako, tako. Ne otvarajte oči i pokušajte da u svojoj glavi vidite more. A more je plavo, baš plavo. Plavo more po kome plovi jedrenja belih jedara. Dobrodošli u pozorišku radionicu, pozorištu Avli. I pitanje broj 1. Šta glumac prvo mora da uradi da bi bio glumac? Da ne gubimo vreme. Mora da završi školu, jer nepismen čovek ne može da bude ništa. Mora da bude vredan i talentovan. I ja imam sreću da imam prijatelja koji je završio neke lepe škole, koji je jako talentovan i koji će vam pokazati deo svog raskošnog talenta. Jedan aplauz podrške za mog drugara Viću. Uživajte! Zdravo svima! U strame uvođi koliko svima! Lelelele! Koliko lepote na jedno mesto! Drugari, hoćemo malo da se razmrdamo! A hoćemo posle da uradimo neki cini bucini bar! Jedno razmrdavanje na brzinu. Idemo jedno razmrdavanje. Hajde da ustanemo svi. Sa vina. Idemo malo razmrdavanje. Ove godine su đaci prvaci dobili poklon čestitku u opštine Bojnik. Ovog puta je Mladen Đorđević, predsednik Skupštine, bio taj koji je deci čestitao polazak u školu.
hoćete li da nam se predstavite, vi ste učiteljica prvog razreda, koliko sam čula, da nam kažete nešto o utiscima dece, kako su naravno našli ove godine u školi, koliko ima ove godine prvaka i slično. Naravno. Ja sam učiteljica Dragana Mihajlović i ove godine preuzela sam novu generaciju, prvi razred. Radim ovde u centralnoj školi u Bujniku i trenutno vodim odeljenje prvo dva. Kao što ste rekli, po tradiciji ove godine, naši najmlađi učenici, naši prvaci, dobili su poklon čestitke od predstavnika lokalne samouprave, tako da, evo, iskoristit ću priliku da se i u ime roditelja i u ime naših najmlađih zahvalimo na ovom poklonu. Svakako septembar, oktobar, cela jesen je period kada su troškovi veliki, ne samo đaka, nego uopšte i kući. I ja sam sigurna da će roditelji ovu poklon čestitku iskoristiti na pravi način, pošto su učenici već snabdeveni udžbenicima, školskim priborom. Verujem da će ova novčana pomoć biti namenjena njima, pa šta god bilo. Bilo da se radi o nekom poklonu, ali neka ovo bude uspomena na početak i na prve školske dane. U Bujniku ovde u centralnoj školi imamo dva odeljenja prvog razreda, prvo jedan i prvo dva, 45 učenika je oba odeljenja broje, a na teritoriji opštine Bojnik 87 poklon čestitki je podeljeno danas. Da li to znači da ima i učenika po prvog razreda po izdvojenim odeljenjima? Da, naravno, i u izdvojenim odeljenjima i na teritoriji Kosančića i ovde u našoj školi, znači Stanimir Veljković Zeli, Stojan Ljubić, imamo izdvojene odeljenja, naravno broj učenika je manji, ali svakako i oni su danas svi prisutni i svi su dobili čestitke. Sam septembar i taj početak je period kada radimo na adaptaciji, tako da kod mene, bar vidim i kod koleginice, ove godine nije bilo čak ni suza, nisu roditelji ni sedeli, ni ulazili u učionice, tako da je relativno bezbolno. Naravno, taj period adaptacije traje malo duže. Sad se učimo tim prvim nekim pravilima ponašanja, usvajanjima, tako da treba imati strpljenja, treba imati volje, ali svakako da je period adaptacije sasvim onako prošao zadovoljavajuće, ako ne i odlično. Radan Pustereka portal informiše sa područja Radan planine Bujnika Lebana. Na jednom mestu aktualni događaji i ljudi, gradovi i sela, biseri i juga Srbije, juče, danas i sutra. Zapratite naš kanal i dobijajte obaveštenja o novim videosnimcima.